Evo nas u ovoj pobedničkoj šetnji, jednoj od prvih, naravno ne i poslednju. Nećemo mnogo da slavimo, jer slavlje će biti kada promenimo ovu vlast i ovaj sistem. Tamo iza nas se nalazi Ministarstvo financija. Tamo se kroji budžet koji je toliko bitan ministru financija Siniši Malom. To je zgrada iz koje mnogo ruku ulazi u naše džepove. Siniša Mali je dokazano lopo, dokazano je lažo, dokazao je i da drži ruke u našim džepovima kreirajući te budžete. I pričaju o tome kako će biti plata 500 evra. Ali mi da se vratimo malo u prošlost. 2008. plata prosečna u Srbiji je bila 480 evra. Tada je struja bila jeftinija više od 30%. Tada je gorivo bilo jeftinije više od 30%. Tada su komunalije i hrana bili mnogo jeftiniji. I da je tih 500 evra, sadašnjih 500 evra, ne vredi ni tih 480, ni 300 da je. Siniša Mali je samo jedan od mnogih. On je slika i prilika ove vlasti. Njega su čuvali njegovi saborci, za njega su lagali, zbog njega su vršili pritiske na sve nas, na univerzitet, pokušavali da ubiju njegovu autonomiju. Evo i videli smo u ovom budžetu, smanjili su novac koji ide samo univerzitetu. Upravo se potvrdila ona priča o kojoj smo pričali. Kako vrše pritisak na univerzitet? A eto, osvetili su se na taj način. Sad kad pričamo o vladi koja ga brani, dokazala je da je ona lopovska, lažovska. Dokazala je da smrdi. I za nas su svi oni isti. Oni su isti što i Siniša Mali. Falsifikatori, lažovi i lopovi. Pored Siniše Malog, mi imamo još ministara koji ne da su plagirali svoje doktorate i diplome, nego su slagali da su išli na fakultete uopšte. Nebojša Stefanović. Postoje i indicije da je ministar Đorđević takođe izmislio da je išao na fakultet. Isto ko nam kroji financije, Jorgovanka Tabaković dokazano je falsifikovala svoj rad. Imamo Aleksandra Martinovića sa Novosadskog univerziteta, čiji doktorski rad ne možemo da vidimo. Ovo je vlada lopova, ovo je vlast lopova, ovo je institucija lopova. Nas ne zanima pojedinac, mi tražimo da svi oni odu. I što je najbitnije, nećemo da tražimo smenu Siniše Malog, nego će građani na ulici da ga smene. Ne može jedan lopov i lažov da prizna da je ukrao. Ne možemo da očekujemo od lopova i lažova da podnese ostavku, jer je dokazao da nema morala, da nema časti, da je kukavica i da je prevarant prve klase. I zato
Od njega nema ništa. Sve moramo da ih počistimo i počistit ćemo i svi zajedno. I zavisi od nas, zavisi od građana na ulici. I zato, ajmo u šetnju, idemo da smene ove vlasti, idemo da promene sistema. Srđan Marković, a sada nastavljamo šetnju